Pored redovnih obaveza i nastave na daljinu, učenici 8. razreda škole Kralja Aleksandra I iz Požarevca tokom vanrednog stanja zbog epidemije koronavirusa posvetili su se pravljenju kućica i hranilica za ptice. Ova akcija koju smo mi nazvali se zove Zaštitimo ptice našega kraja koji su normalno ugroženi našim delovanjem. Naša nastavnica biologije je rekla da mi napravimo kućice za ptice i hranilice povodom dana zaštita ptica i mi nismo mogli pre, nažalost, da postavimo ove kućice i hranilice za ptice, ali smo mi tu uspeli da stavimo na jedan značajan dan Ujedinjenih nacija 5. juna i taj dan se obeležava zaštitom i očuvanjem životne sredine i nadamo se da ćemo pomoći pticama koliko god možemo. Tada smo počeli u vreme pandemije, u vreme izolacije, kućnim uslovima da zajedno sa učenicima pravimo kućice za ptice i iskoristili smo tu priliku da, da kažem, danas spojimo lepo i korisno i sa učenicima postavimo te kućice u ovom predivnom ambijentu Ljubičeva. Učenici su izradili 67 kućica i imali su slobodu u kreacijama. Osim Ljubičeva, kućice će biti postavljene i na Čačerici, kao i u dvorištu škole. I ko će sada voditi računa zapravo da te kućice budu napunjene hranom i tako dalje? Vredni domaćini iz Ljubičeva. Vredni domaćini iz Ljubičeva, ja se nadam, je tako? A mi ćemo se potruditi da u našoj školi postavimo uvek dovoljno hrane za ptice. Kućice za ptice, osim kao dekorativni element, značajne su za prehranu tokom zimskih meseci, a one solidnije nekim vrstama mogu da posluže za pravljanje gnezda. Svakako, ovakvim i sličnim akcijama se skreće pažnje i na značaj ptica i očuvanje njihovih staništa, ali podstiču mladi da više vremena provode u prirodi i na otvorenom. Svaki dan provodim po 2-3 sata otprilike najmanje. Vozim biciklu, malo idem sa drugarima, šetamo. Tako. Te zanimaju ptice inače? Pa zanimaju me uopšte. Ponekad idem da šetam i mnogo mi se sviđa njihov crkot ptica. Njihova veličina.